E sada, dragi gledalci, govorimo o jednoj jako interesantnoj knjizi, čiji je autor Jovo Anđić, Beograd za decu, jako slikovita, bogata knjiga, ja sam je čitao, izdanje Kreativnog centra. Znači, znate dobro broj telefona, možete da okrenete 011-377-8390 i da dobijete ovu knjigu. Jovo, dobro jutro, jutarnji program. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala. Kakva je ova knjiga, odakle inspiracija za ovu knjigu i šta ona deci pre svega približava? Pa, knjiga je namenjena zaista deci, ali je zapravo jedan vodič kroz Beograd, knjiga kakva je nedostajala Beogradu. To je prva takva knjiga koja je uopšte izdata i Kreativni centar se zajedno sa svojom ekipom, sa svojim timom i sa mnom usudio da je priprema i moram da kažem odmah da je jako dugo pripremana, da je nekoliko godina pripremana. Jeste, oko tri godine smo mi zapravo od same ideje do njene realizacije je prošlo. Inspiracija je zapravo Beograd i saznanje. Ja sam dugo godina sarađivao sa školama, sa decom i shvatio da je ne samo u beogradskom, nego i sa decom iz unutrašnjosti, shvatio da je Beograd nedovoljno poznat. I zapravo inspiracija jeste da se na jedan zanimljiv način sažeto, a to vodiči moraju da budu, sažete priče o Beogradu, odnosno gradovima o kojima pišu. Tako da je i ova knjiga na jedan zanimljiv način, jer je bogato ilustrano i duhovito ilustrano. Moram da istaknem tu dvojicu. Sjajne su ilustracije, zaista. Pa jeste. Obojica ilustratora i Milenko Stevanović, akademski slikar, i Dušan Pavlić, koji su ilustrovali, su napravili sjajan posao i onaj tekst, da ne budem neskroman, koji je, rekao bih, duhovit i zanimljiv, je dobio na kvalitetu i vrednosti, učinio zanimljivim, tako da mnoge stvari koje ne bi mogli, neki su mi rekli kao zašto nema fotografije, a onda sam ja rekao, a šta bismo sa Despotom Stefanom, i kad nije bilo, vi imate sad baš tu predaju ključeva, kad nikoga nije bilo da snimi predaju ključeva. Šalim se, naravno, ilustracije koje su napravljene su zaista prava mera stvari i prava stvar za decu između 7 i 13 godina kojima je namenjena ova knjiga. E sad, da pređemo na materiju. Knjiga ima 4 dela. Tako i je. To sad ćemo za šetače, za istraživače, za avanturiste i za sladokuste. Jeste, mi smo je podelili, zapravo jako je teško tako obimnu materiju smestiti u relativno mali obim knjige. Mi smo je podelili na ta 4 dela da bismo onima koji je čitaju, zapravo ona je knjiga koja se nosi, koja se, sad je proleće, počinje divno vreme i to će biti upravo i prava stvar da se ponese. Dakle, za one koji voli da šetaju, pripremili smo jedan broj tih šetačkih staza kojima oni u širom centru grada mogu da obiđu Beograd. Potom za istraživače, to su oni delovi grada koji su malo širi, recimo Topčider, Zvezdar i tako dalje. Tu su potom delovi grada koji su malo neobični, iz neobičnih uglova, recimo ispod zemlje, pa su to lagumi, to su delovi Rimska dvorana, delovi grada koji se ne vide, a onda tu su Vidikovci, vožnja balonom, mesta iz vazduha koje se vide u Beogradu i najzad deo koji je meni naročito simpatičan, jer sam i ja jedan od tih sladokusaca, osim tog pravog sladokusca gde se pominju slatkiši i tako dalje, tu su i delovi koji su zanimljivi zato što se pojavljuju mirisi, ukusi i zvuci Beograda, nešto po čemu je Beograd karakteristično. Košava. Apsolutno, Košava, Cvrkut, Vrabaca, pa ono što je karakteristično, to su zvona sa hrama Svetog Save. Tu su i neki od najstarijih i najdebljih stanovnika. Naravno, nikoga neću da uvredim. Najdeblji stanovnici ovde su stabla, jer ako ljudi žive u Beogradu, onda stabla stanuju u Beogradu, pa su tu hrastovi naši iz sa Cvetnog trga, potom iz Pionirskog parka, pa platan iz Topčidera. I što je jako bitno, recimo imamo dosta drveća, recimo jedno od takvih koje žive hiljadama godina je ginko. I rekli ste mi malo pre da je od nas jedino zavisi koliko će to drvo živeti. Namera kada smo pravili ovu knjigu jeste bila da i deci prenesemo jednu poruku, diskretno naravno, da je ono što postoji u Beogradu stvarano jako dugo i da i posle njih, da je postalo i pre njih i da će postati pre njih, to su dakle i zgrade i materijalne stvari, ali i drveće. I taj ginko koga smo pomenuli je zapravo drvo koje može da živi hiljadama godina. Ima u Japanu jedno koje se prilagodila čitava konstrukcija grada, zato što može jako dugo da živi. Ali da li će živjeti,
dugo zavisi i od dece i od nas svih, zavisi od toga da li će izduvnim gasovima da se guše, da li će urazivati imena, makar i ljubavna, ali ne bi trebalo na... Da je neki duh. E sada, vi ste, otkrili ste mi malo pre završili turizmologiju, je li tako? Šta vi mislite, na koji način još možemo, da li možda šetnjom sa decom ili nečim da približimo Beograd deci? Pa ja imam, kako sam rekao, i knjiga je nastala kao rezultat jednog bogatog iskustva u radu sa decom. Ovog proleća mi ćemo krenuti sa još jednim programom, osim programa koji se već rade u okviru organizacije na kojoj sam ja predsednik Centra za kulturne inicijative Kultura. Još jedna od tih šetnji, jer ja sam ubeđen, kao što i ovde u delu koji se zove Beograd za šetače, da su šetnje najbolji način, da se gradovi najbolje upoznaju šetnjama. Jer onda imate vremena, ne zanemarujemo ni bicikle, ni rolšuje, ni skateboardove, ali je šetnja upravo ono što je najzanimljivije. I ovog proleća mi krećemo sa jednim programom koji smo nazvali Beografija. To je jedna kombinacija istorije i geografije sa puno ljubavi i radoznosti i mi ćemo u aprilu početi sa tim programom koji će imati za cilj, prvo će se od tih programa zvati Osvajanje tvrđave, dešavat će se u okviru jednog sata na Beogradskoj tvrđavi i onda ćemo nekoliko stvari otkriti deci na zanimljiv način da bi upamtila zašto je važna Beogradska tvrđava i da ona na najbolji način odražava bogatu i burnu istoriju Beograda. I ovo najavit ćemo naravno kad to sve krene, bit ćete naš gost u jutarnjem programu. Hvala vam još jednom što ste odvojili vreme da dođete kod nas i hvala vam što ste napisali ovakvu knjigu koja će približiti sigurno deci, sigurno će se uz ovu knjigu još više zaljubiti u naš grad. Ja sam takođe uživao dok sam je pisao, ja se nadam da će to i čitaoci prepoznati u njoj i bilo mi je uživanje da takva knjiga u ovakvoj formi, zahvaljujući Kreativnom centru, se pojavi i siguran sam da će i gledalci koji će dobiti uživati i oni koji će nabaviti u našim knjižarama, jer je to knjiga po meri dece ovog vremena. Hvala vam još jednom na gostovanju. Vi se možete javiti u našu redakciju 377-8390. To je broj da dobijete ovu divnu knjigu Jova Andžića u izdanju Kreativnog centra Beograd za decu.